Hrvatska ugrožava interese Srbije, verujem u razum rukovodstva Evropske unije, poručio premijer Vučić. Evropska unija da nađe rešenje da ne odugovlači kao Srbija za članstvo, izjavio predsednik Nikolić. Kamiondžije blokirale saobraćaj na Batrovcima. Sutra počinje najznačajniji islamski praznik Kurban Bajram. Sutra sunčano, popodne kiša, temperaturu do 28 stepeni. Premijer Srbije Aleksandar Vučić nije danas želeo da govori o merama koje je srpska vlada pripremila u slučaju da granični prelazi sa Hrvatskom ne budu otvoreni, uveren da one neće ni stupiti na snagu. Upitan ko će i kako srpskim privrednicima nadoknadi štetu, premijer je rekao da kompanije iz Srbije preko privredne komore traže načine kako da pred hrvatskim i međunarodnim sudovima tuže hrvatsku državu, a da srpska država to ne može da radi. Premijer Vučić uputio je pismo zvaničnicima Evropske unije, a u vezi sa zatvaranjem granica i zatražio objašnjenje za brutalno kršenje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji je naša zemlja potpisala sa Evropskom unijom, te ponovio da je granica sa Hrvatskom zatvorena već treći, četvrti dan i da Srbija trpi veliku štetu zbog toga. Zato sam pisao pisma celu noć, da bismo dobili jedan racionalan odgovor iz Evropske unije. Da bismo mogli da kažemo, čekajte ljudi, objasnite nam o čemu se ovde radi. Je li to nečija ideja, je li to nečiji plan ili je to tek tako neko zbog unutrašnjih potreba napravio? I na to do sada nismo dobili odgovor. Na pitanje kako komentariše izjavu premijera Hrvatske Zorana Milanovića da su najavljene srpske kontramere smešne, Vučić je odgovorio da njemu nije ništa smešno i da srpska privreda zbog zatvorenih graničnih prelaza ima ogromne gubitke. Ako je njemu smešno, meni ono što su oni nama uradili, a mi njima nismo ništa, ponavljam, nije ni malo smešno. Za mene je to vrlo ozbiljno pitanje i veoma teško pitanje. I kao odgovoran predsednik Vlade Republike Srbije, moram da kažem da Srbija trpi ogromnu štetu od toga. I za nas milioni evra nisu smešni. Vučić je izjavio da je na opasku premijera Hrvatske Zorana Milanovića šaraj, brate malo, lako dati duhovitiji odgovor, ali da mu u ovakvom trenutku nije do duhovitosti, već do ozbiljnosti i odgovornosti. On je ponovio da Evropska unija treba da objasni o čemu se radi i da li je zatvaranje granica nečija planirana ideja ili je ona došla iz unutrašnjih potreba. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić uveren je da Evropska unija ne može da stavi po tepih migrantsku krizu i pozvao članice da postignu rešenje koje će biti obavezujuće za sve uz opasku da je reč o gorućem problemu, a ne zahtevu za prijem u članstvo Unije pa da odugovlače 5 do 50 godina. Evropa ne može da stavi po tepih ovaj problem, isto više je veliki i na udoru su i mnoge članice Unije, rekao je Nikolić u intervju na kanalu Rusija 1 i dodao da je najmoćnije članice Evropske unije, koje su najviše profitirale od eksploatacije bogatstava Bliskog istoka i Afrike, sada treba da se dogovore i prihvate migrante koji su zainteresovani za život u tim zemljama. Reč o tekućem i gorućem problemu, dodaje on, zima se približava i pitanje šta će onda biti sa migrantima i njihovom decom. Upitano pomoć Evropske unije Srbiji, koja nije značajnih razmera niti dovoljna, Nikolić je rekao da nama ne treba pomoć Evropske unije da rešimo problem, već da Evropska unija i njene najmoćnije članice najzadaju odgovor na krizu. Nama ne znači ništa da nam Nemačka daje novac kojim bismo hranili i smestili ove izbeglice, ako ih Evropska unija ne pušta da idu dalje. Onda će doći do nemira zato što ti ljudi nemaju ovde šta da traže. Oni znaju da ovde nema dovoljno posla, vide da ova zemlja i sama traži načine kako će da zaposli svoje ljude koji su nezaposleni. Ova zemlja je jako siromašna, oni imaju svoje odredište i to su 4 do 5 zemalja u Evropi, podvukao je Nikolić. Predsednik Srbije je podsjetio da je kroz Srbiju do sada prošlo oko 130.000 ljudi koji su u našoj zemlji zadržavaju 3 do 15 dana. Upitan kakav razvoj događaja očekuje, on je rekao da u Srbiji nikada neće biti lošeg scenarija sa migrantima i da ćemo do kraja ostati uz njih. Evropski komesar za susedsku politiku i pregovore o proširenju, Johannes Hahn, zatražio danas od svih država Zapadnog Balkana da otvore granice za nesmetan protok robe i stišaju retoriku. Pozivam sve zemlje Zapadnog Balkana da se odgovorno ponašaju prema migrantima, a posebno da ne zatvaraju granične prelaze, rekao je Hahn novinarima, uoči današnjeg zasedanja kolegijuma Evropske unije, ne pominjući direktno slučaj Srbije i Hrvatske. Hahn je rekao da zatvaranje prelaze za kamionski saobraćaj ima direktne ekonomske posledice po ceo region. Naveo je da je Evropska unija spremna da pomogne zemljama Zapadnog Balkana, pre svega Srbiji i Makedoniji, da izađu na kraj sa izbegličkom krizom. On je najavio da će u petak posjetiti Beograd i sa Vučićem obići kampove za izbeglice.
Nezadovoljne kamionđe blokirale su u potpunosti saobraćaj na graničnom prelazu Batrovci. Sinoć oko 15 do 11 otvorene granični prelaz Šid isključivo za putnička vozila i autobuse, dok se teretna vozila usmeravaju na granični prelaz Stara Gradiška. Vreme zadržavanja putničkih vozila na ovom graničnom prelazu na izlazu, kao i pri ulasku u Srbiju, kreće su intervalima od 60 do 90 minuta. Automoto Savez Srbije podsjeća da su ostali granični prelazi sa Hrvatskom i dalje zatvoreni, a da su svi granični prelazi sa Mađarskom u funkciji. Granični prelazi Bajmok, Đala i Bački Vinogradi otvoreni su od 7 do 19 časova. Na srpskoj strani granice ka Hrvatskoj na prelazu Šid-Tovarnik, jedinom koji je otvoren za putnički saobraćaj, kolona vozila duga je 2 km, a na prolaz se čeka do 2,5 sata, javio reporter Tanjuga sa lica mesta. Ovaj prelaz otvoren je samo za putnički saobraćaj, a vozila se na izlazu iz Srbije zadržavaju proseku oko sat i po. Trnin će podsjetiti da je prelaz Šid-Tovarnik trenutno jedini granični prelaz sa Hrvatskom koji je otvoren za putnički saobraćaj. Sudsko veće Haškog tribunala odobrilo je danas zahtev Radovana Karadžića o održavanju statusne konferencije o njegovom zdravstvenom stanju, navodeći da će ona biti održana 29. septembra. Karadžić je zahtev za održavanje statusne konferencije podneo 1. septembra. On je tada tražio da se na konferenciji razmatraju pitanja njegovog zdravstvenog stanja, uslova pritvora i to što tužilaštvo i dalje neovlašćeno objavljuje informacije. U saopštenju tribunala koji je potpisao predsedavajući sudija Oh Gon Kwon, navodi se da je njegov zahtev delimično prihvaćen i da će Karadžić na statusnoj konferenciji moći da pokrene pitanje u vezi sa njegovim zdravstvenim stanjem i uslovima pritvora. Karadžić je 27. avgusta operisan u Hagu i tada mu je uklonjena žučna kesa. Optužnicom Haškog tužilaštva Karadžić se tereti za genocid, umešanost u genocid, likvidaciju, ubistva, kažnjavanje, deportaciju, nehumane akte i ostale zločine počinjene prema muslimanima, Hrvatima i ostalim civilima nesrbima u Bosni i Hercegovini tokom rata u toj bivšoj Jugoslovenskoj republici. Muslimani u Srbiji sutra slave praznik Kurban Bajram, koji se još zove hadžijski ili praznik žrtve i obeležava se 4 dana. Kurban Bajram je najznačajniji islamski praznik koji dolazi 2 meseca i 10 dana nakon Ramazanskog Bajrama. Zbog računanja vremena po lunarnom kalendaru, Kurban Bajram se ne obeležava svake godine u isto vreme. Kurban Bajram se ponaziva i Hadži Bajram jer je muslimani odlaze na hadž, odnosno hodočašće u Meku. Čestitke vernicima povodom njihovog najvećeg praznika uputili su generalni sekretar Islamske zajednice Srbije, Efendije Eldin Ašćerić, predsjednik Skupštinskog odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova Meho Merović, kao i direktor uprave saradnje sa crkvama i verskim zajednicama Milete Radojević. U Srbiji će sutra prevlađivati sunčano vreme, a posle podne i uveče očekuje se lokalni razvoj oblačnosti sa kratkotrajnom kišom i pljuskovima sa grmljavinom, dok će najviša dnevna temperatura biti od 25 do 28 stepeni. Kako je saopštio Republički hidrometeorološki zavod, jutarnja temperatura vazduha kretaće se od 12 stepeni na jugoistoku do 19 stepeni na jugu Banata, a vetar će biti slab i umeren, istočni i jugoistočni. I u Beogradu će sutra prevlađivati sunčano vreme, a uveče i tokom noći uz lokalni razvoj oblačnosti moguće je kiša ili pljusak sa grmljavinom. Jutarnja temperatura vazduha biće oko 18, a najviša dnevno oko 27 stepeni.